Ali je neko iznad nas, tako da... Oprosti, Fra. A bok te više. Jedan je mrtav. O, Volim popati kroz... šta je ovo više? Ja ne mogu micat sa sebom. Šta je? Dobro je. Frana, ako umrem, to bi bilo mega gej, neću slagat. Ajme, men ne mogu, ajme. Ne mogu, ajme. A koja sam umre? Mrtav. Ti znaš ko sam ja, Frane? Frane, pogledaj me u facu. Ti znaš ko sam ja? Jebi.